Na malim ekranima se prvi put pojavio u seriji Stižu dolari. Nakon toga slede uloge u serijama Bela lađa i Vratit će se rode. Uloga Tirketa u filmu Montevideo, Bog te video, vinula ga i u filmske zvezde. Zatim sledi saradnja sa ruskim rediteljima i film Južni vetar. Prošle godine na filmskim susretima u Nišu dobio Grand Prix, a ove godine otvorio Leskovački internacionalni festival filmske režije. Sa nama je danas Miloš Biković. Dobar dan. Dobar dan. Juče je dosta reditelja i glumaca na otvaranju ocenilo live kao jedan od načina decentralizacije kulture. Da li ste saglasni sa time i da li vam se sviđa ovaj festival? Da, da i da. Ali samo bih pre svega ja taj izraz decentralizacija volio da malo pojasnim kako ga ja doživljavam. Nije decentralizacija samo, eto tako, ajde da rasporedimo kulturne sadržaje po zemlji, nego je decentralizacija borba za opstanak. Mi svedočimo tome da, mi smo svedoci toga da naše selo umire, da iz zemlje odlazi jedan grad veličine polovine Leskovca. Dakle, mi izgubimo Leskovac za dve godine. Ova vrsta decentralizacije, to jest ova vrsta stavljanja, pridavanja pažnje narodu, to je pridavanje pažnje narodu. Ona dovodi do toga da se čovjek osjeti dobro tu gde jeste i da se osjeti da to mesto gde on živi i jeste centar sveta, što i jeste tačno. Tako da, zato smatram da je to važno, da to je borba protiv tog procesa koji se dešava, to je taj proces da ljudi odlaze iz manjih sredina u veće i na kraju odlaze iz zemlje. Zato smatram da je to jedna pobeda kulture i to je način na koji se kulturom borimo za opstanak naroda. Koliko je značajan live kako publici, tako i glumcima i rediteljima? Ako je značajan publici, značajan je i rediteljima i glumcima. A to da je značajan publici, videli smo po punim salama i po tome što se mnogo ljudi odazvali, po reakciji. Zato je važan, kako je važan i njima, tako je važan i glumcima. Mislim da je retko kad može festival da bude značajan glumcima i rediteljima ako nije značajan publici. I to su vrlo, kako da kažem, hermetički zatvoreni slučajevi kada je nešto samo glumcima super, a i stvaraocima publici nije. Ja smatram da to nije, iako naravno film se deli na umetnički, na blockbuster i deli se na film koji publika voli, ali ja smatram da ako nemate publiku, da vi nemate film i da film nije namenjen da leži na polici, da se neko diči time kako je 20 ljudi pogledalo taj film i kako je užasno cene. Sinoć je na tribini u Krupnom planu, gde ste bili gost, bilo dosta mladih. Koliko generalno mladi dolaze u bioskop i posećuju kulturno dešavanje? Kakav je vaš utisak u tome? Mislim da dolaze u bioskope, međutim bioskopi nisu baš najbolje merilo kulturnih dešavanja, zato što bioskop može da bude i jednostavno puka zabava, kao što i film može da ima manju i veću umetničku vrednost, ali dokle god imamo ljude koji žele da dolaze u bioskope, mi imamo mogućnost da umetnost promovišemo i da im je predstavimo i da na neki način vaspitavamo omladinu da voli umetnost i da misli. Film je važan, film ako vas natera da osjećate i da mislite, time se meri njegova umetnička vrednost. I koliko je duboko i tanano razmišljate i osjećate. To je to što film misli da može i treba da radi. Prvu ulogu imali ste u seriji Stižu dolari. Da kažemo da vam je Montevideo doneo neku, mislim, slavu. Kako je uopšte došlo do te saradnje sa Bjelogrlićem? Pa preko castinga. Bjelogrlić je jedno dva, tri meseca nas 20 probao.
nas 20 je probao i onda je ovaj, mi smo išli na treninge svaki dan i on je pravio razne kombinacije. Ako mi je ovo tirke, onda mi je ovo moša, onda balerina treba bude ovakav, onda mi je rutinac onakav i tako. Onda sve vreme je to kao da neki mozaik sklapa. I mene je zvao i rekao je, vidi, ti, ja ne znam šta da ti dam, ti možeš ili da budeš tirke ili, ili ništa, ali za tirke pa si previše visoki i mnogo loše igraš fudbal. I ja sam rekao, dobro, ako je tu za visinu, ne znam šta ti kažem, osim da lažemo, mislim, to u filmu može da se apstrahuje. A za fudbal, evo, potrudit ću se. I onda sam se potrudio i došao sam do toga da mogu da izvedem neke trikove koji bi ubedili publiku da ja znam da vratam loptom i da ovaj, umem da igram fudbal. I eto, tako da na kraju mislim da nije, mislim da nije pogrešio. Mada me od posle toga jednu trutku zvao, prošle 2-3 dana, mislim da je zaboravio ovaj, ili je probao moju reakciju, ne znam šta je u pitanju, ali zvao me i rekao, jer je da ne znaš nekog niskog glonca, a da dobro igra futbol. Rekao. Koliko su ti treninzi futbola bili naporni i kako je raditi sa Bjelogrlićem? Pa, treninzi futbola jesu bili naporni, ali jesu bili, bili su, to je sad uživanje iz ove perspektive. Mi smo treningi maltene svaki dan i ja sam uživao u tome zato što sam bio u dobroj kondiciji i tako. Mislim da je to bilo ovaj, i raditi s Bjelogrlićem je vrlo lepo, jedino što Bjelogrlić je perfekcionista i on može da snima film koji recimo planira da snima 60 dana, da ga snima 90 dana. I, to jedini je problem u tome, ako bi morao da izvučem neki problem u saradnji sa njim, bio u tome što vi ne znate kada će ta saradnja da se završi. To jeste, kad uđete sa njim, kad se popnete na taj brod koji se zove Bijelin projekat, vi ste onda idete onako, kako da kažemo, na jedno putovanje improvizovano. Ove, ali zato je i Dragan pravi kvalitetne projekte, jer on neće da se zadovolji ako nešto nije dobro. Od 2014. sarađujete sa ruskim rediteljem Nikitom Mihalkovim. Kako je došlo do te saradnje i kako je raditi sa rediteljem koji nije iz Srbije? Pa, o Mihalkovu sam pričao mnogo puta, ali evo, što mogu da kažem je da je saradnja sa njim ima dve neke, dva objašnjenja. Jedno je racionalno, to je da smo se mi upoznali na, na festivalu, Moskovskom filmskom festivalu i da je on tada video Montevideo i da mu je negde ostalo u malom mozgu to i da je onda on posle, kad je radio novi film, da se setio da, da me pozove na casting. I iracionalno objašnjenje je da je meni je brat, moj rođeni brat koji inače monah, rekao, s obzirom na to da je Nikita Mihalko bio meni omiljeni reditelj pre nego što sam ga upoznao, ovaj, rekao da piši pismo Mihalku i recimo da hoćeš da igraš kod njega u filmu, na što sam mu ja rekao da mislim da to nije baš naj, onako, da ne, da je besmisleno, iako baš sad Božja volja da se tako čudo desi da ja igram kod Mihalkova, da će to da se desi, pisao ja pismo, ne, ne pisao, mislim. I tako se desilo, nisam napisao i tako, tako da su me posle pozvali na casting. Jeste li znali ruski jezik pre toga? A ako niste, koliko je bilo teško savladati jezik? Pa znao sam osnove. Učio sam u školi, znao sam osnove, znao sam deklinaciju, konjugaciju i tako neke gramatičke stvari. Bio mi je u tom smislu blizak, tako da kada sam počeo, kada sam došao u Rusiju, već sam imao orijentir, ali nisam govorio. Ne možete da govorite dok se ne nađete u sredini koja to od vas traži. I onda sam imao jednu godinu i po dve godine napora, konstantnog mentalnog napora, trudići se da se oslobodim na tom jeziku. I onda kada vi glumite na, na ruskom jeziku, glumite na jeziku koji nije vaš, sa kojim niste rasli, to je kao da treba da izvedete neki ples, da igrate balet, ali imate onaj oklop onog viteza iz 15. veka, pa vas stalno nešto žulja, teško je, ne ide i tako dalje, deluje smotano i tako, tako da. Ja i dan danas nisam savladao ruski
tako da ga govorim u kadru da ne moraju da me ozvučavaju. Evo zašto. Ja kada govorim ovako normalno, oni ne mogu da otkriju da ja nisam Rus. Ali onog trenutka kad se uključi emocija, ja počinjem da primenjujem neka pravila i neku ritmiku i neku dikcijsku šemu koju sam naučio na svom jeziku. Ona se razlikuje od ruske. I u pitanju je ta melodija misli, melodija osjećanja koja se razlikuje. Kako ste uspeli to da izbalansirate? Pa još uvijek radim na tome. Nisam uspio da izbalansiram. Dakle, imam jedno... ja mislim, jedno 50% uloga, ako ne više, ove su uloge gde su moj glas korigovao drugi glumac. Tamo gde je to dozvoljeno, gde je žanr i lik dozvoljava, tamo ostaje moj glas, jer taj neki akcenat ne smeta, ali to je kao kad biste vi sad ovi došli pa čuli da nekog, da neko došao iz, recimo, ne znam, da neko priča sa hrvatskim naglaskom, pa sad kažete, čekite, šta ovo znači. Znači, osjeća se neka, da sam stranac kada se uključi emocija i kada počnem da, recimo, monolozima pogotovo. Što se tiče stanja u Rusiji, da li tamo ima cenzure, zabrana i nekih nedodirljivih tema? Pa znate kako? To je vrlo složeno pitanje. Ima cenzure. Vi ne smete da, recimo, prikažete... postoje neke jako smešne i paradoksalne stvari. Vi ne smete da pokažete kako konzumirate alkohol. Smete da nalijete, smete da se kucate i tako, ali onog trenutka kada vi konzumirate alkohol, vaš film prelazi u kategoriju 18+. I automatski ne može da bude prikazan u bioskopu pre 10 sati uveče. Što znatno smanjuje količinu projekcije. I kada... što on značajno smanjuje i kasu. Znači, onda ljudi sami sebe cenzurišu i neće da prikazuju pušenje cigareta, ne znam, konzumiranje narkotika, konzumiranje alkohola, to sve u kadru ne sme da se vidi. Međutim, možete nekoga da isečete u filmu, možete da ga ubijete, to sme da se prikaže, ali ne sme da se prikaže golotinja. I to su sad neke stvari koje su, kako da kažem, po mojem mišljenju, teško je to izbalansirati, iznijansirati kako da se to cenzuriše na pravilan način, a da opet da se ne naruši umetnička sloboda, a opet sa druge strane da se zaštiti, da se deca zaštite od sadržaja. A onda imamo drugo pitanje, dete uđe na telefon i gleda uživo kako teroristi nekome cecaju glavu. To je sad drugo pitanje, koliko je to danas smisleno, ali postoji. Postoje teme koje se ne diraju, koje su, kako da kažem, koje su zaštićene zakonom, a to su teme koje su od nacionalnog značaja. Ali eto, recimo, oni su imali film o Nikolaju Romanovu, koji je urađen, Matilda se zove, koji je, kako da kažem, podigao veliku prašinu, ali je film finansiran od strane Ministarstva kulture Rusije. A opet je na jedan dosta smeo način prikazao ruskog svetitelja. Tako da, postoji, ali nije tako strašno kao što se predstavlja. Life je festival filmske režije. Da li vi imate, poput Bjelogrlića, neke režiserske ambicije i da li ćete se nekad vratiti u Leskovac kao reditelj? Pa možda, ako Bog da. Voleo bih jednom da se oprobam kao reditelj. Nisam još za to spreman, ali mislim da bi to privlači me to. Balkanska međa je izazvala mnoge kontroverze i kritike. Da li ste vi to doživjeli kao umetnički ili propagandni film i koliko ima danas propagande u filmovima u celom svetu? Ja sam to doživao kao film, kako to se Rusi to nazivaju, zreljišno je kino. To je kao film blockbuster za publiku. To je akcioni film. Dakle, to je film
mi nemamo neka umetnička velika očekivanja od tog filma, kao što i dok smo radili smo bili svjesni da to treba da bude neka vrsta Ramba. U njemu postoje elementi propagande, a to su ti kadrovi koje vidite u svakom američkom filmu. Mm-hmm. Recimo, to je vojska kada ide, ta njihova, ne znam, snaga, herojstvo i tako dalje. Ali ono o čemu je ovaj film zapravo, to su te neke ljudske vrednosti koje smo mi pokušavali u jednoj akcionoj drami da prikažemo. To su požrtvovanost, herojstvo, čojstvo i tako dalje, neka principijalnost i tako dalje. Tako da, ako mene pitate, ja to ne bi klasifikovao kao klasičan propagandni film, ja bi to klasifikovao kao jednu akcionu dramu sa istorijskim nekim događajima na koje se ono referiše. Mm-hmm. S obzirom na to da ste igrali dosta pozorišnih uloga, koja vam je najdraža i koja vam je neostvarena želja? Igram dve trenutno dve pozorišne predstave, Dama s kamelijama i Kad su cvetale tikve. Obe uloge su mi podjednako drage i različite su, ali evo od ove godine ću opet ući u Beogradsko dramsko pozorište, vratit ću se u tom pozorištu gde sam igrao svoju prvu predstavu sa 14-15 godina, kada je Dragan Nikolić igrao glavnu ulogu. Tako da se nadam opet povratku u pozorištu i radujem se tome i volio bih da igram Šekspira. Eto, to je. I za kraj bih pitala, igrali ste u Bićemo u prvaci sveta i u Montevideo. U košarci smo bili prvaci sveta 1970. U Ljubljani, u fudbalu nismo. Da li biste menjali titulu iz jednog, odnosno iz Bićemo prvaci sveta u Montevideo? Da, mislite, da li bih radije želao da smo osvojili titulu u futbolu nego košarci? Da. Pa ne bih. Mislim, ipak je košarka nekako naš sport, nešto što mi, gde mi, ajde, ne mogu da kažem vladamo, ali gde se dobro držimo. A futbal, eto, ja se nadam bit će prilike, pa ćemo imati prilike da slavimo i kada su futbolski uspesi u pitanju. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Bojana Stamenković.